Samo da se iščupam. Laki je malo nervozan. Da, da. Može najnormalnije proći. Ćao. Šta ima? Evo, boga mi jutro odmah, pa... Idem ja sad prvo negdje da se okrenem ovdje. A, gdje ćemo? Gdje, ajde, ovdje možeš kroz ovu... kroz ovu... tvrtku. Samo da ja sad... I sad me voziš u galeriju. Jel me onda ti vodaš po izložbi ili idem? Ovo je super. Ili ja idem sama. Kako ga želiš. A šta sad radiš? Izvolite. E, pa dobar dan. Pa dobar dan. Došli, drago. Vidimo se u Sarajevca. Dobar dan. Dobar dan. A, pa vidi, kako imaš ste? Mišu navigaciju. Super. I, gdje idemo? Idemo u galeriju, ha? Naravno, naravno. Pa da. Evo se. Jao, Schraubziger, za ne, staklo. Ne, spada ovo, spada. Da granic je najbolje, stane i ovako rukama spušta ja. Staklo. Dajem pasoš. Pa čudo vas puste preko granice s takvim. Mi bi samo da snimimo kao, odlazimo pa ćemo samo stići. Slaži, slaži. Bi ostati gore. Slaži. Jao, super će auto. Raspod. I tu je takva jedna legenda od auta koji je ono, mogao podnijeti sve što nijedan novi auto ne može podnijeti. Ali nas je onda onaj mlađahni sin novog bogataša spucao svojim Audijem A6 nazad i rasturio ga potpuno. Nikad ga nisam prežalila. Mislim, baš ono nije se isplatilo popravljati ga, ali bio... Skrićemo desno. A ideš pravo? Da, da. Evo. Aha, to ti uključiš da znaš sve kuda ideš. Da, da. Pa rekao, mogla sam ti ja, ali to ti je sve dio, jel? Ne, ne, nema veze, ovaj, nekad je saobraćaj se zakrči i on meni javi da je, ovaj, uža, pa ja idem za obilazim. Uvijek, super. I onda ti to snimaš sve, jel? Pa nekad snimam, ali mi se ugasi kamera zašto ima rupa, pa... Evo ovako, pa je onda isključi ovo trešenje. Aha. De, meni je stojadin, onaj, moj stari vozio stojadina i to je onaj, kupio je jednog, dva je vozio. Aha. I onda je 128 zaposlije, to je veliki napredak bio. Ali ovog jednog stojadina kupio kad sam se ja rodila. Aha, aha. I onda je, ono, kako sam ja rasla, stario i stojadin. I uvijek je bilo kao, e, ovaj je star ko ti, znaš. I meni toliko sam ja vezana, ko dijete bilo za to auto. Međutim, i nekakve je bio onako... Mislim, boje izmeta, nije baš bio ono, vizuelno privlačan, znači. Da, izvini, možeš samo iza mi, ovaj, ne, ono, prebisat zadnje to staklo jer ne vidim ništa. Super, super, savršeno. E, hvala ti mnogo, izvin. Šta ću ovdje, kao mora se raditi. Da, moram, da tu nema džaba. Da, da, kao, nema besplatna dručka. Yes. No. Koliko je bilo zapravo poziva, je li bilo stvarno? Jeste, dnevno sam otprilike, pa negdje možda 3-4 ovaj, vožnje, što znači nekih možda 7-8 ljudi dovozio. Sve ukupno mislim da sam negdje oko ovaj, možda oko jedno 20, 15 vožnji napravio. I kako su bili utisci priče, šta pa ono, ljudi ne mogu da vjeruju, jel? Da, da, prvo ne mogu da vjeruju da je besplatno. Ovaj. Da. Ljudi ne mogu da vjeruju da je besplatno, onda drugo, da na njemu trese previše, ne može on, ovaj... A koji su godina ljudi? Ono, prilike, su tu mlađi,
starije i srednje dobe. Pa ima i mlađih i starijih. Jučer sam recimo imao dvije tetice, nekih 50-ta godina, aha, koje su onako jedva čekale da, ovaj, da dođem i na kraju se zezala kao, ovaj, eto, kao neki po nas mlad muškarac došao. Ja. E, ja sam išla u kolonije ove. Išla sam prvo u počitelj prije rata sa profesorima Čizmićem i Narcisom. Aha. Pa onda iza rata sam išla ovaj, u Tuzlu. U Tuzli i učestvujem kad su minijature, u Tuzli u Breškama smo dva puta bili, pošto sam ja i u napretku. I, ovaj, i u Selji. I znači još danas? Da, još danas do 8 sati. Ipak je ovo eksperimentalni istraživački rad. Jest, to mi je jasno. Nije egzaktan, nije, znači, u tom znači smislu. Tako da, ja nisam znao šta da očekujem. I zapravo u tom neočekivanom meni jeste draž kad zapravo iz tih neočekivanih okolnosti se stvara nešto, nešto novo. Nešto. Eču sam isto ovaj, neke snimao, vidjet ćete na izložbi, imam te snimke. Koji su odao, jel? Da, da, da. To je sve super. Da, da, i, naše, i naših, i Austrijanaca, i... Je li bilo Austrijanaca? Jest, jest. To je jest, važno, a jest, naših jest. Teće pun naših. On Kant, manje više. Da, da, kao Kanta za Kantu. Za ja, Kruntija. Imaš li automatsko bravo, molim, ili da... Ba ne, sve će samo.